Malo pre upravo bila je radionica koja održao profesor Branko Sujić sa Fakulteta dramskih umetnosti, radionica virtualne stvarnosti. Bilo je dosta ljudi i studenata i mešta na koji su to slušali, naravno ljudi koji su došli sa strane samo zbog toga. Utisci i učesnika, ali i organizatori profesora su odlični. Ovo je samo početak jednog divnog prijateljstva, ali divne saradnje i cilj je upravo u procesu decentralizacije kulture Fakulteta dramskih umetnosti prepoznao Tensku kao jedno bitno mesto gde sve to vredi započeti i raditi na tome da taj proces festivala traje i dalje. Tako da utisci su odlični, profesori su zadovoljni, mogu reći da smo i mi zadovoljni. Koliko to znači Temskoj? Vi ste mlada osoba, živite ovde u ovom selu. Koliko ovo znači meštanima i pretpostavljam doprinos afirmacije ovog sela? Pa naravno da mnogo znači, pre svega bitni su to kontakti, to su ljudi sa fakulteta. Jedno kulturno dešavanje, komunikacija, naravno može tu mnogo toga da se nauči, da se vidi nešto novo i naravno i tekako da znači, pre svega čast je što je to u Temsku, zato što je Temska, to stvarno mogu da kažem, prestonica tog ekološkog razvoja, ekološke revolucije i baza svega. Znači sve ono što znamo o svim onim borbama koje su trajale 50 godina je započelo u Temskoj. Mnogi ljudi među nama danas nisu živi, koji su život posvetili braneći Toplodonsku reku, neki jesu, hvalim. I upravo je to posledica svega toga. Znači ljudi što su branili reku, mi sad imamo razne festivale, razne divne stvari, i ispostavilo se da svaka nesreća ima svoju sreću. Ovo je naša sreća da imamo jedan ovakav festival koji će u budućnosti, nadam se, biti sve bolje i bolje.